Poteškoće koje nam je donela epidemija koronavirusa nisu zaobišle ni autoškole. Mere prevencije koje je propisao krizni štab utiču i na ovu delatnost, odnosno i na predavače, instruktore i kandidate. Na koje načine je izmenjen rad autoškola, objašnjava Ivica Ristić, saobraćajni inženjer i predavač u jednoj vranjskoj autoškoli. Što se tiče obuke, ona se znatno razlikuje od stanja pre uvođenja vanrednog stanja i situacije sa koronom. Danas imamo situaciju da grupe koje su bile za predavanje od 21, 22, 23 lica, sada moramo da delimo u dve i u tri grupe. Preporuka Ministarstva unutrašnjih poslova je da svaki kandidat posebno sedi u klupi. Naravno, prilikom dolaska u učionicu, kandidat mora pre svega da meri temperaturu, da vrši dezinfekciju. Predavanja su takođe drugačija, malo je teže za predavanja da vi 3 časa dnevno radite pod maskom. Međutim, šta je tu, mora da se snalazimo. Propisane mere važe i za polaganje teorijskih i praktičnih ispita. Dok su teorijski slični predavanjima, za praktične se primenjuju dodatne mere. Praktični deo takođe je različit. Kandidat tokom praktičnog dela ispita mora da nosi i masku, mora da se dezinfikuje vozilo pre svakog ulaska. Članovi komisije takođe moraju da imaju maske. Iako bi bilo očekivano da interesovanje za polaganje vozačkog ispita opada u vanrednoj situaciji, naš sagovornik kaže da to nije slučaj. Mi smo očekivali pad prometa tokom ove korone, znači da imamo smanjeni broj kandidata, međutim nasuprot tome nama se broj kandidata povećao za vreme ovog vanrednog stanja. Da li je to problem što deca ne idu u školu, učenice ne idu u školu, pa su onda svi nahrlili da završavaju te autoškole, ja zaista ne znam, ali mi u zadnje vreme imamo povećani promet. Što se tiče samih maski, odnosno nošenja zaštitnih maski, one su obavezne, znači i za kandidate i za instruktora vožnje. Za sada nemamo nikakvih problema, svi se pridržavamo zadatih mera. Što se tiče odvijanja nastave, sve klasično sa tim što se pridržavamo mera koje su propisane. Maske smetaju nam duže vreme, ali sad držimo se prvenstveno zbog nas, zbog sigurnosti drugih kandidata, pa kasnije naših porodica. Iako je virus uneo pravu pometnju i u ovu sferu društva, uz odgovorno ponašanje i malo strpljenja, nije teško stići do vozačke dozvole.